Evo, muke moje, ja sam ovde izren do ovu bundevu, ali sam se namučio, brate, katastrofa. Znači, namuči se ja, samo da izrendam koliko mi treba i muke i sve. To je strašno. Nije lako. Ništa nije lako u životu. Bundeva. Sam levena. Ali moraš da je opereš, da skineš koru, da ovo, da... Nije to tako baš. Ruke me zabole od ovoga rendanja. Znači, baš ovo, baš sam se namučio. Znači, nije ništa lako, znači. Ti dok pitu, dok spremiš ovo, ono, znači, muke. Muke su to. Tantalove. Tantalove muke, brajem. Tantalove muke. Evo kore, koliko sam bacio. Znači, brate, ja sam se namučio za medalju. Poslije neka kažu, nisi radio ništa. Vidi, vidi koliko tu. Vidi. Stvarno, znači puna kesa. Ovdje imam 4 krilaca, to ću sa krumpirom da izrokam u pleh i u relnu i da jedem. Ne mogu više, možda sam se umorio. Baš sam se umorio. Baš.